Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dijelim se vama recept za dve najmekše pice sa tako dobrim punjenjem. Za početak spremite 360 g brašna u koje ćete dodati jednu kašikicu soli, jednu kašiku šećera, jednu kašiku origana i pola kesice suvog kvasca, to je oko 5 g. Pa uzmite sve i dobro sjedinite. Brašno koje koristim je brašno tip 500. Unutra dodajem 250 ml tople vode, ne mora biti vruća, neka voda bude mlaka. Pa sada uzmite i sa špatulom sve dobro premesite da se zajedno sjedini. I ova smesa treba da bude, kao što vidite, malo lepljiva. Unutra dodajem 2 kašike ulja, ja sam ovdje imala maslinovo, ali možete upotrijebiti bilo koje ulje. I sada uzmite ovako sa špatulom i sve sjedinite, vidjet ćete kako se više ništa neće lepiti ni za posudu, ni za špatulu. Uzimam na ruku i blago ću samo da premesim da se svi sastojci lijepo sjedini. Testo se više ne lepi za ruke i posudu, tako da je ovaj recept zaista veoma jednostavan da spremite jako mekano testo. Izradite ga ovako dobro sa rukama, ne treba vam više od 5 minuta za pripremu ovog testa. I za sam kraj uzmite sada ulje i vrlo malo jednu kap sipajte, dobro premažite. Pa spremite celofan, odnosno prijanjajuću foliju sa kojom ćete da pokrijete ovo testo i jednu čistu krpu podnesite na jako toplo mesto. Ja sada stavljam na radijator pošto su zagrejani. Ovdje sam spremila 150 g sira trapista, izrendala sam pola na krupno, pola na sitno. Zatim uzimam i 150 g feta sira i ovaj recept je tako ispao, tako što sam imala feta sir i žela sam da ga iskoristim i stvarno sam napravila toliko lepu picu da vam dajem ideju da i vi napravite nešto slično. Sipam paradajz sos, kečap, malo paradajz pirea i malo ulja po ukusu. Dodajem origano, bosiljak i sve ću to zajedno da pomešam. Ovdje možete dodati i mrvicu soli, sve zavisi od vašeg ukusa. Ovo će biti naš sos za picu, a sada nešto specijalno. 1 čan belog luka, kriška margarina ili putera, malo origana, bibera i jedna mala kriška istog tog feta sira. Sad to sve uzmite i sa viljuškom izradite. Možete posoliti ako feta sir nije jako slan, ako jeste vi probajte ukus i spremite, vidjet ćete kako ćemo premazati picu. Ova pizza je stajala, odnosno testo za picu je stajalo nešto malo manje od 1 sat na toplom i jako lepo je naraslo testo. I sada ovdje sam spremila u jednoj posudici 50 g brašna. Malo sam podlogu posipala sa brašnom i malo preko testa kako bih mogla da izradim. Otprilike sam upotrebila od toga 25 g brašna i kada izradite ovako smesu koja više nije lepljiva, ali je testo i dalje mekano, onda je to. Upotrebila sam polovinu. Vama će trebati možda malo više, malo manje. Uzimam najveću tepsiju iz rerne, stavila sam papir za pečenje. Ruke obavezno, ako vam se lepi za ruke, samo premažite sa vodom, neka budu nakvašene i onda izradite oblik pice kakav želite. Ja volim da testo za picu bude malo deblje. I sada ćemo da premažemo sa ovim sastojcima koje smo pripremili. Ovo je zaista, ako volite sa sirom picu, mislim da će vam se ova kombinacija jako dopasti. Jednu sam premazala sa ovom kombinacijom, a drugu klasično sa kečapom. Sada ćemo da stavimo kombinaciju sira i isprobajte. Ako ste ljubitelji sira, ovo je zaista nešto jako ukusno što vam predlažem da probate. Druga pizza je samo pečenica, odgore i još malo sira koji mi je preostao. Malo sam sipala origana odgore i ovdje sam imala neke kriške sira koje sam željela iskoristim. Sipam još malo crvene paprike odgore i malo sam sada pokvasila sa vodom, vrlo malo, par kapi, sipala kap ulja i naše pice su spremne da ih odnesemo na pečenje u rernu koja je jako zagrejana na 200 stepeni. Kod mene su se pekle 25 minuta, ali vi molim vas pratite, to sve zavisi da li vi volite da bude reš pečeno, da li volite da bude mekše. Ja volim nešto između, kada ovako blago se zarumene i volim da testo bude izuzetno mekano.
i da bude malo deblje. Vama ako se to ne sviđa, vi svakako možete da razvijete da testo bude tanje i to je naravno sada stvar ukusa, ali ja sam ovog puta napravila po svom ukusu pice i obično kada idem u pizzeriju mi se ne sviđa kada je jako tanko testo i najviše volim da napravim ovako po svom ukusu. U picu sa sirom pred kraj pečenja samo sam stavila jedno žumance da se blago zapeče. Ukus je neverovatan i jedan i drugi. Predlažem da isprobate, mislim da će vam se jako dopasti. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.